sednica vlade, predsjednika, naravno vlade i ministara, nažalost, imaće tragičan epilog, najverovatnije. Jedan od ministara, tačnije ministar trgovine, nije prisustvovao zato što se jedini nije snašao u toj celoj situaciji, ništa nije uzeo, nije napravio kuće, nije napravio vile, vozi loš auto, žena mu ne radi nigde, svastika ne radi nigde, komšije nisu zbrinute i gospodin koji je iza mene, a vidite ga tamo, odlučio je da sebi oduzme život. Naravno, predsjednik vlade, ostali ministri krenuli su da pomognu dotičnom gospodinu, nudeći mu sve i svašta. Međutim, on je tu na mostu koji je nedavno inače otvoren, ministar infrastrukture otvorio ovaj prelepi, monumentalni most na kome se radi nekih 20 godina, ali to nije tema naše priče. Tema naše priče je spasiti život ministra koji je u prethodnom mandatu, tačnije u proteklih godinu dana, radio plus minus nula, ništa nije strpao u džep. I sada imamo gospodina, izvinite, vi ste predsjednik vlade, tako? Drago mi je. Šta je sa dotičnim gospodinom? Možete li da preduzmete nešto? On kaže da će skočiti sa mosta. Ovo je naš ministar trgovine Aca Lopuža. Da, rekao sam. Aca Lopuža, ja stvarno ne znam šta se ovo desilo. Zvali su me kao Aco. Sačekajte. Ajde, predsjedniče. Vidite da je u ovaj, ja sam dobio informaciju, mi smo bili ovamo, zaista sam umoran, mnogo smo radili zaista i ovaj, znate da je bio ekspoze vlade. A nije bio prisutan, je tako? Da, on nije bio prisutan i mi smo se svi pitali, evo tu je gospodin ministar financija. Pa, koliko piva smo popili? Nemojte, gospodine, ja vas molim, samo sačekajte. I mi smo malo, zaista da prosto iznenađeni, ja sam ga očekivao na ovom sastavku, mi smo naporno radili, vi nemate pojma koliko smo mi naporno radili tamo. I meni uopšte nije jasno što sad on tu pokušao da se baci. Jer... Hoće da skoči, on je rekao doslovce da će skočiti u hladnu nišavu i da oduzme sebi život, kaže da nije profitirao ništa. Da, kajem, ja kao predsjednik vlade, znači mi smo radili naburno i on je mogao da uzme da je teo, da se razumemo, znači bilo je za sve. Svi smo mi mogli da je ono, daš, zoveš me novinar. On nije ništa. Mi smo tebi, sam te dao tebi ja neku kinticu za ovo. 300 eura za ovo. Jeste, dobro. To... Znači svako ko je teo u vladi mogao je da stavi u džepće. A sad što gospodin Lopuža nije teo, to je sad... On kaže da nije imao, on je meni doslovce rekao da on nije imao mogućnosti i da njegova komšika ne radi, da mu žena, isterili su je sa posla iz nekog drugog ministarstva, kaže da milion problema ima i da u njegovom ministarstvu trgovine nema ni dinara. Ja ću odmah da vidim, gospodine ministre financije, daj kaži gledalcima, jer je bilo para za ministarstvo trgovine da je on nešto mazne. Bilo što, da ne kažem... Šta, je li bilo para ili nije bilo para? Kaži ovim ljudima ovde sad. Bilo, ali, evo televizija snima. Jedino iz onaj penzioni fond opet da mu damo i njemu. Ali rekli smo šta će da bude sa penzioni fond. Zašto ga niste zvali da dođe na sednicu vlade da iznese ekspoze? Nema ga, smo ga jedva zadržali da ne skoči. Znači, ja ne znam, molim vas, zamolite ga da ipak da sačuvamo jedan važan život. Ja, iako se radio, ceo dan radimo napurno za vladu i za Srbiju, a ja ću sada probam da ga ne. Ajde, možda. Srbo, nema. Ako ti to u men! Srbo, polako, evo ja. Polako. Srbo, a šta je problem, Srbo? Ma ja ne zaslužujem da živim. Pa šta je problem? Ma ne zaslužujem da živim. Bio sam u celu ekipu ministarstva. Svi uzeli. Samo ja nisam umeo. Pa dobro, Srbo. Ma samo ja nisam umeo. Ja ne zaslužujem da živim. Srbo. Ja ću da skočim. Srbo, jesi tražio nešto? Ja ću da skočim. Nisi mi ništa rekao. Ja sam te na prehodnoj sjednici pitao, ali hoćeš nekog da zaposliš, jer ujna, ujka. Ma ne umem. Ma ne? Ne umem. E smo ti dali pa... Pa zaposlio sam ga, ali nemam ni dinar. Pa gde su ti pali, Srbo? Nisam ni uzimao, nisam umeo. I ja ću da se ubijem, ja ne zaslužujem da živim. Pa stani polako, sve to može da se reši. Će da bude sledeći mandat, Bože zdravlje, će te ponovo izaberemo. Pa šta ću ja za 4 godine kad nisam umeo ništa da ukradem? Šta ću još na vlasti? Šta ću ja još na vlasti kad nula, ja ću da skočim sad! Polako, čekaj, gospodine, stanite, pa nemojte sada! Polako, pa stanite, polako. Pa će budu pare, alo, pa gde da snimamo sad da skočiš? Će budu, ali kako ja da gi uzmi kad ne umem, bre! Evo, tu ti je ministar financija, evo će ti damo, bre, iz budžeta, evo te! Pa ima se možda govorimo... Pa, viš da može? Pa šta ti me, ja sam... Pa šta, ej, čekaj bre, čekaj bre, stani bre, ja i ti da se lepo dogovorimo bre, pare su kod mene bre, čekaj da se lepo dogovaramo. Ma kod tebe su pare, ali kako da budu kod mene? Pa će, ima načina. Polako, ministre, polako. Nije sve za javno. Polako, će da ti obeti, alo, Srbo, čekaj, će da ti damo iz budžeta, neće damo penzije, briga da će damo tebi, će zaposliti sve, to će si, ko, ili imaš kuću na more?
Nemam ni to. I pa to mi uzeli Crnogorci. Koliko kuće? Ovo uzeli Crnogorci ga. Pa će ti napravim u Grčku. Više istim jezikom. Ne razumemo se. Ja odem tamo, oni me ne razume. Poštovani gledalci, ova tragična situacija imaće izgleda mi happy end. Kako stvari stoje, predsjednik vlade i ministar će ipak sačuvati ministra trgovine na svu sreću, znači sačuvat ćemo jedan život, ministar trgovine dobit će ono što je zaslužio, tako da smo sada, moram da kažem, svi sretni, ja radim jedan izuzetno dobar prilog, znači sačuvali smo život gospodina ministra koji će dobiti neki novac iz penzionog fonda, dobit će kuće na moru, dobit će vilu u Španiji, znači bit će sretan i zadovoljen, imat će još jedan mandat na 4 godine. Šta ima lepše od toga? Ljudi, predsjednik vlade i ministar financija su sačuvali jedan ljudski život. Znači, trebamo svi da se radujemo, da slavimo. Naša vlada radi velike stvari, krupnim koracima ova zemlja ide napred. A igrom slučaja pripala je meni situacija i čast da odradim taj prilog. Evo ministra, evo! Ako ste mi... Pa on je normalan, brate, gdje ga pronite da stođete? Pa stavite mi da se pre...